I sad ste ga najmali pravo. Ispošta je tu sekiru, ali ne na njega. Inače ćeš završiti na 1000 gošnjima za Hrvat. Šta se dešava? Meni je rečeno da ovaj fight je odobren. Odgovori! Odgovori! Slušaj sad, ti tu imaš bradu. Tvoj sin ovdje, mrdžovaj piskavac, nema. Što znači, fight nije odobren dok sinu ne naraste brada, ali jasno? Znači, jer jasno, to što sam rekao ili je, da znam. Slušaj, ima on bradu, samo je na tajnom zadatku. Skini mu gaće pa ćeš saznat. Slušaj, ja ničije gaće skidat neću, mislim, ne mogu, nisam sposoban da mogu, jasno. Žuing, štab dole. Na kojoj osnovi? Ja imam bradu, imam kitu ko salamu. To je, to mi je kinesko ime, nadimak. Jebo ime tako, ozbiljno. De, kako te zovu Kinezi? Ne zovu ga, dođe sam, dođe sam. De, bogat kašis, počne izbacivati tu knjigu viceva, upiškio sam se od smijeha. Kineskih izreka, slušaj, bolje je gledat ono što ne moš bubat, nego bubat ono što ne moš gledat. Jedan Kinez je rekao. Jebo to, sad će mi šamarelica na sve strane. Dobro, i danas svi konzumara, znači, stisni zoom, izvani zoom, ne, mislim, ne dostavno. Ajde ti u devet, ajde mršo da. Čuješ? Mislim da jedan od mojih očeva peder, samo je pitanje koji. A, kako ćeš izvan zoom ako si stisnuo zube? Ne, malo log koristi, jebo te. O, gubičku. Razit ću te ko auto koje sam ti razbio. I slušaj, da ti kažem, nemoj slomit ruku dok drkaš samog sebe. Svi nestali. Pa šta ću sad, razbio mi auto, pa u mene auspuh puši. Slušaj, što se tiče auspuha, ima moj friend Sakip, to što ti popravi i više nešto ti puši. Mislim, auspuh, ne Sakip tebi. Pusti auspuh i kad smo već kod trbušnjaka, hoćeš li se udati za mene? Odjeb šta s naporom. Jebote, nemam za pass and play na airball poolu, nego imaš dozvolu za oružje. Dozvolu za oružje, jel? Ja sam neka bomba tu, pička, znam je da ti me ne raskontati, jel tako? Jel tako dozvala za oružje, jebote, lahu, akvar, dobar si! Ma nije to, nego imaš nos, kad se okreneš možeš nekom oko izbiti. Ženam si kurca ko Sibir sunca. Jebote, igrao sam hokej na travi, ali nogomet na speedu nikad. Ko je u zrak, ruketino? Ajme, pa ti ćeš meni pomoć da izvarim zubi i pobjedim u fajtu da zaradim za uspuh. Jel tako, brate moj, nemate dugo. Ne bacaj se ko da imaš kasko osiguranje. Jesi, brate moj, nemate dugo da te vidi, brate. Jebem ti vukove dok oni zavijaju, ja tu odvijam po zidu. E, moji deški, jesu vam teški, fajt se sprema. Jebote, fajt ja pao opet na polaganju s autom u pičku, ne moš s autom na polaganje doći u pičku. Gore voda. Mrsi unutra! Prvi, drugi, treći, četvrti i brate moj. A šta je ovo, ni gepeka, ni carne, ni gepeka da nam pregledaju, šta je ovo, ko je ovo kurac? Sada voda dole. Joj, brate, Hall of Fame, ajme, ovdje sam uvek tio da budem, jao. Jevo te, pomalo goluba ćeš kujek prikvačit ovdje, jevo te, maksit će auto, mrš! Ja, to si ti ljubomoran što ja popravljam svoje novo auto, ha. Kakvo auto? Jučer za kifle nisi imao Tomiju, jebo te. Koji od vas dvojce su moje tatice? Napokon se susrećemo.